Pričala sam s njima ili? Pa dobro, ako si. 3, 2, 1, pali. Redi, ozbiljno. Redi, naravno, evo. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Bila je polemika sad između mene i Slobe, hoćemo li live ili ćemo, a meni je ovo palo nešto na pamet, da snimamo ovakav video, pa to je generalno isto što i pričamo u live-u. Ima vas dosta koji dođete kod nas i imamo lepu interakciju. Ja mislim da bi bilo lepo da ovo ostane zabeleženo što se mene tiče. Sloba je malo u neobranom grožđu, zna iščačko je šta ću ga pitam, samo sam mu rekla kao jedno Mislim, pitanje, neće biti pitanja, bit će debatovanja. Nadam se da će da debatuje sa mnom, i da iznese svoje stavove. On kaže, pa ne mogu, znaš da ja moram da smislim pre nego što kažem. Nije pitanje da se smisli, nego da se kažu neki stavovi. Ja i Sloba imamo nekad toliko, kako se to kaže, oprečne. Opozit stavove. Suprotstavljene stavove. Da. Onda on meni, ja njemu predložim nešto, on kao ne, to nije dobro. On meni predloži nešto, ja kažem, ja to neću da radim, to nisam ja. On kaže, pa možda bi nam pomoglo u razvijenju kanala, ja kažem, neću, jer ja onda to ne ispada moja neka, kako se to kaže, karakter. Karakteristika. Da, nije to ništa sad on meni da nudi, ne znam ni ja šta sad, znate vi sami kakvi su naši videi, tu se mi nalazimo na pola. Ali moje pitanje je danas, kako sam ti rekla, šta ću ja te pitam? Ja i dalje nemam pojma o čemu se radi. Debatovali smo da li ćemo live, da li ćemo video i na kraju će da ispadne da ćemo oboje. Jel? Oba. Da, možda ćemo čak i pa kad snimamo ovaj video početi ovaj live da uradimo, ali nema veze. Pričat ćemo o tome ako bude live na live. Da li sve i po svaku cenu? Znam da je opširno pitanje, aj mi daj neke... Pa ne znam, kao da li sve i po svaku cenu. Da. Da li svoju dobit, da li cilj opravdava sredstvo? Ali izuzimamo to da ti gaziš, što kaže gaziš preko mrtvih. Ne gaziš preko mrtvih. Ali imaš svoj cilj, ok da zgaziš nekog ne preko mrtvih, da zgaziš nekoga ko radi nešto pogrešno. Ne znam kako bi objasnila sad to. Razumeš? Pa ne, ja ne znam. Ja, mislim, generalno mogu da kažem ne. Sad, što smo mi pričali smo nekada, ajde da skičimo pa ćemo imati više pregleda i više subscribera. Ajde da budemo nenormalni. Pa ne, ali to zavisi od publike. Znači, nemaš ti publici koja je naše generacije, možda malo mlađa ili malo starija, da skičiš. Pa dobro, ali došla bi druga publika. Pa ne ide to tako. Ja mislim da to ne ide tako. Mislim, to sam htjela da te pitam, dokle se ide, pazi, sve je na prodaju, kako se kaže, kako ona ide ona uzrečica? Sve je na prodaju. Pa ja se opet ne slažem sa tim. Pa ja se slažem. Da je sve na prodaju? Pa ne sve, nije porodica, porodičan život, ali recimo sad da ti neko kaže imaćeš 1.000.000 subscribera i ne znam koliko pregleda svaki video, ako uradiš nešto što nije tvoj stil, samo stil. Znači, ne pričamo o tome da ti gaziš ugled svoje porodice ili nešto, ali da radiš, ali da propagiraš nešto što nisi ti i šta si se pre toga zalagao da nisi za to, da si protiv toga. Pa dobro, to je YouTube, naravno, da ćeš da imaš... Ne, da ti neko kaže, ti ćeš sada imaš 1.000.000 subscribera i imaćeš zaradu 5.000 svaki mesec od YouTube-a. Ali? Šta moraš da uradiš? Ali da promovišeš da nešto, ne znam, nešto protiv tvojih stavova. Kao što mi promovišemo ovde zdrav živ, mislim zdrav živ. Dobro, to opet zavisi od čoveka do čoveka. Pitaš mene kao moje lično misli. A tebe s tobom diskutujem, debatujem. Pa dobro, verovatno bi išao do neke granice, ali znači imam granicu neku koju ne bi prešao. Ja lično. Znači, hajde ono kao, ne znam, radiš za pare i YouTube, radiš za pare, ne znam, i treba nam pare su sredstvo. Dobro, da se napravi još više para. Ovo je materijalni svet, nema tu šta se, mislim, možemo mi sad pričamo priču i da ih lažemo. I da lažemo nas, i da ne budemo, eto, to je ono... Što da lažem, išao bi, evo, i ukratko, jasno. Išao bi, ali do neke granice i onda bi rekao ne. Ono kad bi naišao baš na nešto da nekog treba da ispljujem ili da zgazim, ko mi nikad nije napravio nešto loše u životu,
Ne bi mogu to. Ne, To ne. znači ima granice. Ima neka. Pa da. A ovako sad da izađem na YouTube da se nešto glupiram, da skačem u blato ili nešto, razumeš? Ako bi mi neko ono kao... Ne da bi mi sad neko kaže, evo ti pare, idi skoči u blato, razumeš? Da. To ne bi. Ali sad da znam da bi to ono kao napravilo neku foru, da bi bilo zanimljivo ljudi, da... Ali to je opet mač sa dve oštrice. Pa to, dobro, to je neko moje mišljenje. Znači do neke granice. A mislim o tome može da se raspravlja. Pa zato smo i tu da raspravljamo. Aha, dobro, ajde. A ko je tvoje mišljenje? Pa znači, moje, znači sad, evo ja opet kažem, znači pričam iz mog ugla. Kao što uvek pričamo, ja ili ću da kažem kako mislim i kako jeste ili neću. Ako mislim da ne treba se kaže, ja neću da ga kažem. Mislim da je sve na prodaju. Kako da objasnim, naravno ne porodičan život, ne nešto, ali mislim da bi što ti kažeš, do neke granice možda i imala svoju cenu. Do to neke granice, dok to ne ugrožava baš moj privatan život, porodičan život, dok baš se ne kosi ono sa mojim stavovima. Pa dobro, nema tu više na prodaju, mi smo se već prodali. Stavili smo sebe na YouTube, ako pričamo o YouTube-u, znači ljudi znaju i gde živimo i ko smo i šta smo, znači da smo se mi već prodali, možda kažemo i za pare. Pa dobro, da. Mislim, ali to je tako išlo. Mislim, nismo išli mi s namerom da ljudi znaju baš sve, ali tako jednostavno... Pa i da, nismo krili. Možda smo previše rekli, previše i obelodanili, ali ne znam. U jednu ruku ja smo se prodali. Pa mislim, prodali. Ali generalno, ali mi i dalje, i ja isto, eto, što kažem, imamo par puta i da mi propustimo naše termine za video, iz tog razloga da ne bude, sad aj snimit ću bilo šta, da bi imao preglede i zaradu para. Pa normalno. Znači nismo toliko prodati. Pa da, ne u smislu sad da nam neki sponsor plati, ne znam, nije pare, pa da reklamiramo nekog i da smo se u tom smislu prodali. Nego prodali smo neku svoju, izložili smo se intimi nekoj, zarad neke popularnosti u kojoj Milica uživa, a ja malo više uživam u toj nekoj materijalnoj stvari, u toj nekoj zaradi dodatnoj. Pa da. Dobro, da. Pa mislim realno, nemam što da krijem. Ma da, meni ovo i nisam materijalista, ali pa ne moš ako treba isfinansirati neke stvari. To jest. I od YouTube-a može fino da se zaradi. Može, ali treba i ulagati, mi smo generalno... Ali treba da se radi. Tako da, u tom nekom smislu ja kažem, evo ja da sam se možda prodao. Da si se izložio. Da sam se izložio, možeš tako da kažem. Pa dobro. I sad recimo dobijemo ponude od nekih sponzora, nešto što mi ne zagovaramo, nije naš stil života, da li bi reklamirao i preporučivao drugima? Šta? Ba moraš da mi kažeš šta. Pa ne znam šta da ti kažem. Pa ne mogu ni ja da ti odgovorim. Ako nemam konkretno, možda da bude, naprimjer, neki neće da reklamiraju kladionice, razumeš? Tu bi opet morao da razmislim. Mnogi reklamiraju kladionice, a s druge strane to nije uopšte, nije primereno reklamirati tako nešto. A sa druge strane, neće te kladionice da se zatvore ako ih mi ne izreklamiramo. One će i dalje da rade i da zarađuju ogromne pare. Eto, to ti je dobar primer. Eto, gde ideš u tom primeru? Pa morao bi da razmislim i verovatno bi pristao. Pristao? Da, verovatno, što se tiče kladionice. Dobro. Opet, zavisi za koju cifru bi trebalo da se prodaje. Pa to dolazimo do onoga da je, ne mislim sve na prodaju, ali da može do negde da se prodaje. Da, pa naravno. A šta je recimo ne? Pa ne znam šta bi bilo ne. Sad ti neko kaže, ajde ja ću ti otvorim YouTube kanal, kupit ću ti, ne znam, subscribere, nebitno i sigurno ćeš imati preglede, velike zarade i ti sad idi odvoj se od žene, kaži da život porodičan uopšte nije dobar, idem ja da živim sam negde po hotelima, sve će to neko da ti finansira i ti to da snimaš. I da stvarno to da živim tako. Pa da. Pa ne bi mogu da se odvojim od tebe i od dece. A, na primjer, da lažeš? Da živiš tako? Mogu bi da se odvojim 6 meseci za $100,000, razumeš? Ba, šta me briga na godišnji. Delim pare pola. Vidiš kako se razlikamo? Pa da, ali... Meni je cena malo veća.
Aha, dobro, Pa jeste. ne razlikujemo se puno. Ako Ne, ti ali cena veća, ne, pazi za ne to. razlikujemo se. Ali pazi, ovo je iskreno pričanje, kao pa mi bi tako i na live-u isto pričali, da ste sad tu danas zateknete s pitanjem. Ne, istina je da nismo snimili video, ne znamo šta snimimo i onda ajde da sedemo. Ma nije, meni se to vrti po glavi. Ali Milica voli te tako to filozofiranje. To mislene stvari ja volim. Da. Ali, što ti kažeš, ali sad opet, ali kako bi sebe pogledao u gledalo? Posle toga, kad sve to prođe, sad ti si lagao ti si kao snimao da ne valja porodičan život, prodao si se, lagao si, vratio si se kod žene. Pa to bi bila bi čista laž. Bilo bi, da, pa za 100.000 bi možda i slagao za 6 meseci. Slagao bi ljude. Rekao bi, rastali smo se ja i Milica, ćao, zdravo. I onda za 6 meseci bi bilo, pa pomirili smo se, evo, vratio sam se. I to je to. I to je to. Vi ne bi znali šta je istina. Neko bi pretpostavio, a šta se nas navlačili, ali meni $100.000 u džep. Pa meni bi trebalo više. Meni bi više, mnogo više trebalo. Za tako nešto mnogo sam skuplja. Pa ne znam, da, mislim, ne znam. Mislim... Neću da sad da produbljujem tu temu, ali verovatno bi to uradio, jer to radi dosta youtubera. Da. Tako da, znaš, mislim, ima taj neki deo ljudi na YouTubeu s kojima si ti, s kojima smo mi stvarno dobri. Taj neki deo ljudi bi možda i znao o čemu se radi, jel tako? Ali većina, 80%, možda čak 90% ljudi ne bi znala. Pa da, znalo bi ih 10 u vrh glave. Pa 10-15, ajde. Pa da. Dobro, da, eto, nije ni 90%, znači manje. 99. Da, sve zavisi, ali mislim, u pravu si ti kad kažeš sve ima svoju cenu, ali neke stvari ne. Neke stvari ima neka granica. Bož što su mene tiče. Da, i mene isto, ali recimo, ali šta se dešava posle toga? Suma sumarum? Pa meni je bitno suma sumarum, jer ja to odmah izvrtim ceo film u glavi, kako započeti, kako to odraditi i na kraju kako bi sve to ispalo pred ljudima i kako bi se ja osjećao na kraju. Ja bi to izvrtao sve u 5 minuta, u 20 minuta u glavi i onda bi mogao da donesem tu neku konačnu odluku da znam. Jer ako se ja ne bi osjećao dobro posle toga... Da, to i meni, kako živjeti posle sa sobom. Kako ući u kupatilu i pogledati se u ogledalo ujutru i kao ono... Pa to ti je ono ko prevario ženu, mislim, svako može da prevari, ti može da prevari, ja mogu da prevarim. Ali kako ću ja da se osjećam kad ja dođem to večer ili taj dan kad ja sam nju prevario i dođem i sutradan ja treba sednem s njom da pijem kafu, kako bi se ja osjećao? I znači, tu je ta neka granica koja ti kaže, brate, znači ne bi to više bilo to i onda to poremetiti sve, svu koncepciju koju ima, znaš. Pa da. Tako isto, hoćeš da lažeš ljude, pa možeš ti da lažeš ljude i da snimaš, ne znam, neke gluposti, ali sve ima svoju cenu. Dobro. Da ti kažem. I da te pitam, ukazivati narodu na nečije greške i znaš da ćeš na kraju ti da budeš budala iako zdravo razmišljaš. A taj neko će opet da kako da kažem, ne znam kako bi to... Pa dobro, znam na šta misliš, opet se na YouTube odnosi. Da li je pametno ispravljati krive drine? Ukazivati ljudima gde neko greši i govoriti im nemojte to da radite, jer vidite da nije dobro za vas, ali oni... I ti gubiš na tome, a oni i dalje... Pa ne možeš ti da ispraviš. Nema tu ispravljanja krivih drina. Nema tu isto kao... Zato što svako može da počne da snima na YouTube-u i svako će nađe 1000 ljudi koji se slažu sa njim u svemu i koji će da ga prati. Po meni to je stvarno lako na YouTube.
Pa da, ali ako ti, evo sad ovo je neko subot cveće, ne znam ni šta, evo. I sad ja govorim ovo su ljubičice i ovo su ljubičice. I ti govoriš ljudi, ne slušajte, nisu ljubičice, vidite da je subot cveće. Pa da, ali ima neki, znači neko će kaže, nisi Milica u pravu, jer te ne voli, jer ne zna ko si, jer si negde u nekom videu si rekla nešto što mu se nije svidelo i on je to zapamtio, onda će kaže, ma neću iz inata da podržim ovu Milicu, nego iako je dan, on će kaže da je noć, ili da je suvo cveće, ili šta god. Tako da uvek će da bude... Ne možeš da ispraviš krivo. Ako sam nešto shvatio u životu, to je da sa nekim ljudima uopšte nema rasprave. Ma da, ne mislim to, nego da li... Ne možeš, te ljude ne možeš da ubediš. To je gubljenje vremena. Pa to jeste. Čisto gubljenje vremena. Ali da li i dalje iznositi svoje stavove javno? Da, možeš da izneseš jednom, 2 put, 3 put i posle toga nemoj da gubiš svoje vreme, nemoj da gubiš svoje nerve, nemoj da gubiš... Uopšte zaboraviš. Znači, probaš jednom kažeš, drugi put probaš, treći put, ljudi, pa čekaj, nije napolju noć, nego je dan. Da. Ali neko će kaže, ne, noć je. Ti kažeš, okej. To je to, probala sam, ja sam okej, osjećam se dobro, probala sam, znači, i to je to, razumeš, nema to... Na YouTube-u svako ima svoju ličnost i svaka osoba ima tip ljudi koji je prati. Ma, razumem, da. Tebe ne gledaju isti ljudi kao nekog drugog. Svako ima svoju publiku i određen mentalitet ljudi, ajde da kažem, koji ga prati. Da, ali ako je nešto jasno, da li je dan ili noć, što možeš da vidiš jasno i neke stvari koje su jasne. Pa ne može ni to, ne znam. Znaš, to mi je ok, držiš se svog stava, ali da li biti tih u tome i kao držati se svog ili javno uvek iskazivati svoj stav po cenu da gubiš... Pa ti svoj stav možeš da iskažeš, to ti treba da imaš svoj stav. Ali da li ako znaš da ćeš da izgubiš, da li imati 1000 subscribera ili pratioca aktivnih uvek, koji se slažu s tobom, koji vide da je dan, a nije noć, ili imati 10.000 gde moraš ti da... Ti kod sebe u svojim videima praviš ono što ti želiš i razumeš, imaš svoj stav, svoje ja i to teraš ne da ubeđaš nekog, nego se držiš tog stava i na svom YouTube kanalu i ti kao ličnost, kao persona, znači, da te niko ne može da te ubedi da je noć ako je dan, razumiješ? A naravno. A što se tiče drugih ljudi, drugih kanala i drugi neko kad snima ili nešto kad kaže, onda se držiš one poslovice. Znači, jednom kažeš, pa nije drugi, ne poslovice, nego probaš jednom, 2 put, 3 put. Neće ljudi da te slušaju, neće niko da, ili ima tih 10% koji su ono, znači, iz inata ili te ne vole ili odustaneš. Ali ti kao ti, ono što ti radiš, tvoj rad i tvoja ličnost, držiš se toga 100%. Da. To je to. Mislim, to je neko moje viđenje. Počela je kiša. Da, kiša je počela. Mada nam je lepo vreme. Kiša je padala, a ja sam... Pa ne znam šta bi ti još pitala, to mi je generalno to bilo. Pa dobro, šta, koja je poenta, kao... Šta si htjela da saznaš? Pa ne da saznam, da prodiskujem. Mislim, nama su ovako generalni razgovori i ujutru kad pijemo kafu, pa što kažem, debatujemo oko nečega šta bi i ne bi. U svakim prilikama, pa rekao, ajde čisto i da zabeležim malo. I zanima me kako im se sviđa ovaj tip videa, ako ti i ja, ti sa nekim, ja sa nekim drugim. A koji će bude naslov? Biće debata. Vidjet ćemo za naslov. Prva epizoda. Da. Da li vam se sviđa ovakav tip videa, znači gde se razmenjuju mišljenja bez osuđivanja, znači svako ima svoje mišljenje. Pa dobro, a mišljenja se i menjaju, ljudi se menjaju, ne može to je normalno. Pa kao što samo majmun se ne menja. Pa mislim da. Dobro, mi potekli smo od majmuna, ali smo se promenili. Da, ali isto ovo što kažu, samo budala radi non stop istu stvari, čeka drugačiji ishod, znači moraš se menjati. Sad sam mislila da ću ovo ovako, vidim ishod je ne valja, drugi put uradim isto ovako
ishod opet ne valja, pa onda Da. sam budala ako i treći put uradim tako. Pa normalno, ali koje je tvoje mišljenje, nisi mi rekla? Zašto? Pa tvoje je bilo da sve ima svoju cenu. Pa to, tu smo došli negdje, Dokle bi ti išla pa ne, isto za bi određenu cenu? Išla bi za veliku cenu. Sad da mi neko kaže, recimo primjer, radila sam u Maxiju gdje sam imala, prolazili su mi kroz ruke milioni i nikad mi je pala na pamet da uzmem 200 dinara, razumeš, ili nešto, jer je to meni sitno da bi ja ukrala. Ok, ako bi ukrala bi neku cifru da završim sebi, razumeš, da završim ceo život i da sam dobra, ali ne bi, mislim, gde bi se ja stekla s tim. Mislim, susrela s tolikim novcem. Dobro, drži se YouTube-a, ajde na YouTube. A što se tiče YouTube-a, pa može to da ide do negde. Može, ja kažem, eto, imali smo i saradnju jednu sa ovim, kako se zove, sponzorom i to je sve okej, to ide uz moj način života i sve. Ne bi išla protiv svojih ubeđenja da prodajem maglu i toplu vodu ako smo protiv nečega, ono izričito protiv, nema te cene za to. Što se tiče da prodajem nešto protiv svojih stavova. Da korigujem videe, da zastupam nešto što je suprotno od onoga što do sad zastupamo, možda do neke granice, kao što ti kažeš što smo naveli primjer, ali za mnogo veće pare nego ti. To bi mi trebalo 5 ili 10 miliona. Znači da ja završim onda sebi nešto. I da li bi mogla da se pogledam u ogledalo. Ali to bi mi opet se vrtilo po glavi, da li bi mogla. Da. Kako bi sama sebi bila, jer generalno što kažu jeste po meni ono materijalni svet i naravno svi živimo od novca, ali neke stvari ne mogu da Neke stvari nemaju cenu. Nemaju cenu, pa jeste, pa da, jeste. Ne, šalim se, da. Ma treba razmisliti ljudi, mislim. A što se tiče ovog drugog pitanja što sam ti pitala, tu se još razmišljam. Zato sam ti pitala da li ukazivati ljudima ili ne, tu se ja bi ukazivala i osvešćivala neke ljude, mislim da čisto vide da je dan, kad je noć. I išla bi možda, ne znam dokle, ali vidim da se to ne isplati, da. Ali to mi nije jasno kako ne vredi kad je nešto tako, razumeš? Kao sad što pada kiša, ne možeš mi reći da pada ako ja i ti isto gledamo, razumeš? Pa da, neko će ti kaže, pa jeste, pada kiša, ali ne pada toliko jako. To je kišica, nije to, a i plus toplo je, ima 25 stepeni. Tako da neka pada kiša. Tako da se tu još... Svako ima neko opravdanje. Da. Još se tu dvoumim i tu radim... Ali oko čega se dvoumiš? Za svoj YouTube kanal pričaš? Ne, nego uopšte o životu. Da li ispravljati krive drine, uopšte o životu, nevezano za YouTube. Na svoju štetu. Kao na primjer šta? Pa neću da dajem primjere uopšte, ali generalno da li ukazivati ljudima i onda si ti generalno na toj nekoj materijalnoj šteti. Ne znam. Ja bi generalno ali mi ne donosim, nikad mi u životu nije ni donosilo dobro. Svaka roba ima svog kupca, tako i svako, šta god da neko kaže na YouTube-u, tako i to ima svoju publiku. Pa to jeste. To je ista je tu logika iza toga. Znaš, ne podržavaju ljudi uvijek. Neko i promeni, znaš, sve zavisi. Mislim, teško je to, sad to treba dublje razmisliti malo bolje o tome. Ali generalno mislim da je, na primjer, u tvom slučaju je to greška, zato što ti gubiš vreme, svoje vreme gubiš svoju energiju, zamlaćuješ se sa tim, razmišljaš o tome previše, umjesto da razmišljaš da snimiš nešto dobro, da svoju energiju usredsrediš na to, a ne ubeđivati ljude po YouTube-u. Pa ne mislim ja sad idem da ubeđujem nekog, da ja sad idem od jednog do drugog da ubeđujem, ali mislim generalno da li iznositi i forsirati svoje stavove ili čekati te neko pita pa onda iznad. Probaš, postaviš ljudima te neke svoje stavove, ali jasno i konkretno i onda vidiš. A da li će da te košta ili te neće košta, to sve zavisi. Znaš. Pa to jest. I ne možeš da ga umotaš sad bi rekla, sad ne bi, znate. Pa ne mogu ja da motam, što je meni... To mislila sam na ovo, ali ne mogu baš tačno da vam kažem na šta sam mislila. A to nešto na onaj moj video. Da moraš
Mislim, ljudi vole da si, ono, konkretno, jasno i glasno kažeš. Pa da, pa to je. Šta misliš? I kažeš ga jednom, ali da svi razumeju. Ali da li će svi da razumeju? To je pitanje, što neće svi da razumeju. Ja kažem konkretno, jasno i glasno, oni meni pišu suprotno. Ja kažem, evo vidite, ovde piše 5, oni kažu, nije istina, laže, piše 8. Pa takvih će da bude, ali to je velika manjina. Ali ti se uvijek uhvatiš za Pa to jest. taj mali broj koji ti kaže, koji iz nekog inata ili onog, znaš, neće da se saglase sa tobom, nego hoće bude kontra. Mislim, ne znam šta da... Pa dobro, vidjet ćemo. Imaš svoj... Bitno da imaš ti svoje ja, razumiješ, niko ne može da te pomeri. Pa to jest, što da. Pa što sa njima ne pada kiša, pa dobro, nek idu, nek šetaju. Mislim, generalno, evo, bez laži, nekad me poljulja me neko da nekad može da me kao... A tebe neko diro? Pa ko te diro, kaži mi. Pa niko me nije ni diro, zato sam i takva. Niko me ne dira, zato sam i takva. Zato što umeju nekada me poljuljaju da se ja krenu, pokušaju da me skrenu s mog nekog puta, ali vratim se ja. Ja sam puno komentara pročitao da ljudi kažu batali, Milici. Mislim, ne znam da li si ti primetila da je to, u tvom slučaju, to je možda 5-6 ljudi. Ma da. 5-6 ljudi i da ti ne možeš da ignorišeš. Ma ne pričamo sad o tome, ne, ma znam ja. Tako da... Ja pričam generalno o životu, mada sam ja generalno loše i prolazila zbog svojih stavova i pa dobro, i ti si malo kontra, da ti kažem. A jesam, hoću. Jesi, da. I ti si malo kontra. Pa da, hoću ja. Znaš, inađija. Čim nešto, umjesto da pustiš, šta te briga, tuđi život, šta ko radi, ne, ona mora malo da... A volim da malo. Voli, da. Pa onda očekuj da ti se malo i vrati. Pa to jest. U negativnom smislu. Ali dobro, to je sve dobro, to je sve super. Baš mi je drago što smo se ispričali. Daj, ne zajebi. Nisam znao. Evo viš da nije strašno bio. Jel ti lakše sad? Jeste. Hoćeš sad da palimo live? Jao, toplo je ruke. Da. Sad ćemo palimo. Da. Ništa, generalno sam htjela da i čujem Slobino mišljenje, vezu uvijenje, eto malo je Sloba onako, kad je sa mnom on i pričljiv, ali kad je sami nije toliko, ali sam htjela, baš nisam ga spremala uopšte. Šta i kako, mada što kažem... Ništa ni ispričao, samo ono. Stavovi nam se razlikuju, ali mislim u nečemu, a uglavnom se i poklapaju se. Ne možemo ni biti toliko različiti, ne bi mogli da živimo zajedno. I da li vam se sviđaju ovakvi tipovi videa? I koja tema bude sljedeći video? Jest, ako vas zanima, da. Debatovanje. Jest. Debata. Da, neka debata i razgovor je to nekim životnim situacijama i da vidimo kako ćete vi da reagujete i koliko vam se to sviđa. Jeste, postavite pitanje u komentar, a Milica i ja ćemo da debatujemo na tu temu. Jest. A koja će da bude, debata će da bude ono pitanje koje ima najviše lajkova. Ili koje se meni malo više sviđa. Ili koje se Milici, a ima dobar broj lajkova. Da. I taman ovaj tip videa možete i samo da ako radite, slušate na slušalicu, nema tu sad nešto da se gleda, da se vidi posebno. Tako da... Milica, Sloba, debata, ponedeljkom. Vidjet ćemo. Pišite stvarno iskreno da li vam se sviđa, ali iskreno mi pišite i ja što kažem uvek nemam problem da prihvatim. Tako sam vas jednom i na nekom live-u pitala šta mislite o tome, više vas je reklo ne nego da, nebitno i ja sam skroz ok s tim, stvarno nemam problem. Možda mi ono kao bude u trenutku krivo jer sam ja zamislila da će bude drugačije, ali sednem i razmislim, porazgovaram sa Slobom i tako da. Naravno, nešto kao tipa za sledeći video možda bude da li vredi da se seli, da li se vredi seliti za Kanadu, na primjer, imigrirati u 2026. Eto. I onda je Milica i ja ovako sednemo, pola sata, malo izdebatujemo, to je to. Da. Kao, na primjer. To bi baš bila debata. To bi ja i Slobo baš imali debatu, što se toga tiče. Što se tiče o tim životnim predelima za življenje. Pitajte, da. Postavite neko pitanje pa ćemo da debatujemo. Like, share, subscribe. Ne zaboravite subscribe. Molim vas, ono dugme da stisnete. To nam stvarno jako znači. Hype ako imate. Ako imate hype, to je ona leteća zvezda. I ostanite s nama, pišite komentare obavezno i vidimo se u nekom novom videu. Ćao! Ćao!